smo ti Balkanci, mi smo takav mentalitet. Odeš u Lille, igraš u hangaru, 12 ujutro, znaš, ovi napaljeni, spremni, ko puške, a naš mentalitet je uvijek bio da lakše igramo s nekim koji je jači, koga mi ne podcijenimo. I podcijeniš i krene sve krivo. Jer nemamo to da mi čupamo do kraja. Znaš, ono, sad oni vode 20, ne, mi ćemo sad izgubiti 10. Igraju Hrvati, ako izgube, oni se ne bore. Mi se ne borimo. Izgubili smo, to je katastrofa, treba samo za klubove, ono, di ih plaćaju. Što ono, izgubiš od Srbije koja sad kad bi pogledao tu ekipu Srbije, koji imaju ono igrače koji su top, top, top. A mi nemamo ni blizu. Mi očekujemo da bi mi mogli biti s njima alpa ripa. Ja ne znam zašto mi to očekujemo. Ti ne možeš bazirati optimizam na tome da mi sad idemo pa ćemo se mi boriti.